nas smo totalni kući totalni. Tema za ovaj klip će biti prestao sam da treniram. Pre nego što počnem sa klipom, moram da pozivim neke ljude. Zašto? Zašto sam u prošlom klipu, ime za prošli klip je bilo, da li ste primetili nešto novo? Ko je pogodio, pozdravit ću ga u ovom klipu. Ajde, idemo u komentare. Znači, uđemo na internet. Opa, idemo. YouTube. Oho, pišu mi ilfrče. Čekajte, samo malo da snim klip, pa ćemo sve lepo rešiti. Svako će doći na red. Da idemo ovako. Armstrong. Videos. Ajde, idemo ovako. Opa. Ajde, idemo da li neko primeti nešto novo. Veliki pozdrav za Igora Lazić. On je stavio nova kamera. Jeste. A koja je kamera? Na to pitanje ne mogu dati odgovor. Zašto je veoma čudnovatno. Ajde, idemo sljedeće. Veliki pozdrav za Vepar Gedža. Nova kamera isto. Jeste nova kamera. To je bilo to što je ovo. Niko ne komentariše što je ovo tu ništa. Pa, bilo dva do komentara. Pogovorite se, tako da veliki pozdrav za njih. Ja se nadam da snima da sam u fokusu. E sad, da se mi vratim na klip, ime klipa, prestao sam da treniram. Sad ćemo da malo pričamo više o tome. Pošto oni koji me prate, napravio sam 2 nedelje sam napravio odmor, tako da sam prestao da treniram, dakle odlučio sam, bio sam na godišnjem, nedelju dana, i on sam sljedeće nedelje isto odlučio da napravim 2 nedelje odmor. Napravio sam odmor zbog toga da se lijepo odmorim prve nedelje na godišnjem i druge nedelje da se isto odmorim od treninga. Za 2 nedelje nisam ni jedan trening uradio namjerno, pošto treniram već duže vreme. Ovo je bi bilo prvi put da sam napravio 2 nedelje odmor. Trening ništa nije bilo, iskreno tu i tamo. Tu sam gledao da otprilike nosim 3000 kalorija. Zašto bi vam savjetovao da odmorite? Prvo trebate da odmorite zbog čega, zašto, zato da napunite svoje baterije. E sad vi ako tako svaki put, svaki trening, a danas sam malo spao manje, pa ću odraditi jače trening, i onda vi se napunite, ne znam, ja dajem primjer do 50%, onda se, sorry, do 50% imate snage, i onda tako se stalno svaki trening sve jače i jače, a vi se manje odmarate, i vi ne dozvolite vaše telo da se odmori 100%. Vi dođete negdje do 70-80% i svaki put vi isto na treningu, ono, ima neko ko se javio, joj, sad sam oslabio nešto, pa ne znam šta se dešava. Jednostavno, posle nekog efektivnog vremena, da kažem, vi morate da odmorite. E sad, da će to biti možda jedan trening, dva treninga, ja bi preporučio da odmorite nedelju dana. Ako se vi udvoumite, stalno ste nešto umorni, trening vam ne ide, jednostavno napravite odmor nedelju dana, odmorite se, napunite baterije, sljedeće nedelje polako možete da krenete na trening. Osjećam se mnogo bolje, telo jeste da mi malo oslabilo, ali to nije nikakav problem, osjećam se mnogo bolje i sada jedva čekam da treniram. Ukoliko se vi udvoumite da li da napravite odmor ili ne, napravite odmor nedelju dana, dajte svojem telu da odmori, da napunite baterije, sljedeće nedelje možete polako krenuti na trening. Moj YouTube, to je bilo to što tiče ovog klipa. A sviđa, lajkujte, pretplatite moj kanal, to mi jako znači. Hvala što gledate klip, vidimo u sljedećem klipu.